I pozdrav ljudi, evo nas u Palehade, danas ćemo raditi, igrat ćemo novi survival, znači ovo je epizoda 1, bit će više naravno, izgleda se ako se čuje nešto u pozadini, zanemarite to, idemo single player, ajde ovako, survival, na primjer, idemo survival, ajde, samo nešto da vidim, ajde ovako, ajde, ovo će malo duže da potraje. Kad sam rekao se... Inače, pogledajte, novi skin, pravi. Ej, čao! Slučajno sam slika. Ovce, to će... Jej, dobio sam i hranu. Sve. Će mi trebati. Bez nas, ja mogu da napravim sekeru. Inače igram na laptopu, pa onda slučajno nastavim da klikćem. Ali imam i ovaj bežiću miš, s njim igram, ali mislim, čujete da klikćem. Ajde, sada to ne čujem spika. Neće bolje proći. Halo bre, da vidimo. Tako. A ja ću iskopati jamu dok one. Sad ćemo napravimo. Vidim se ako malo pričam. Ja sam tako dok nešto radim. Mislim, imam druga koji sebi samo uklupi, on bukvalno ne zaklopa. Bukvalno ni po sred časa. Ako ćemo iskreno. Luđe. Šta ću? Bukvalno ne zaklopa. Možda ću igrati s nekim, ovo, ne znam, vidjet ću. Sad ću da pokušam, sad ću da idem u onaj, kako se zove, u onu pećinu, tamo. Da mi zapucu miš malo pre. Svinje. Ove svinje su glupave. Naspram ovoca, one ne beže, one samo idu u tebe. Već mi se istrošio kran, pa tek sam napio 3 ovce i nekoliko svinja. A već se istrošio kran. Idemo šance. Dobro, sad ću napraviti kamen. Izvinjam se. Znači sad je 10:39. Ljudi, sad je 10:30. Šalim se. Ne znam. I ovako. Jako kad ću da legnem. Sve da postavim jednu
idem naprijed. Izvinjam se ako čujete lavež pasa, jer sam, mislim, ne živim u zgradi, pa i neku muziku, neko nešto slati, kako znam. Sad im dođe da im vičem, pa dobro, utišati tu muziku. Što sam sebe neču, kako i to već ceo dan. I to kako kažeš. Šali se, ne znam, nešto sam tada kažem, no, nije bitno. Ako želite nešto novo, ne znam, neku igricu, nešto, ako mrzim šljunak. Mislim, ne postoji ta igrica. Već 6 minuta snimam, a ništa nisam uradio. Dobro, što sam nakupio štekst s kapustom. Se to čuje, da neko siluje nekog. Izvinjam se na rečima, ali i ceo dan to radi. To me nervira mnogo. To me mnogo nervira. Ako ste youtuber, napišite mi s čime snimate, pošto ja ne znam, mogu se odlučim Fraps ili Bandicam. Ja sam se odlučio za Fraps zato što, mislim da je odlučio sam se za Fraps zato što, da malo smanjuje FPS, ali, mislim, čak sam vidim kako je. Ali, pošto na Bandicamu nisam registriran, pa ne mogu, kako se zove, da snimam više od 10 minuta. Sam da vidim koliko mi je FPS. FPS mi je 14. A, dobro. Smanjuje ovaj FPS, znači mi je oko 60. 60, 70. Sada ćemo da završimo epizodu. I to bi bilo to za ovaj video. Ovo je prva epizoda preživljavanja. Ostavite like, sub ili share ako vam se video svideo, a kako ja rimujem, nije ni bitno. I to bi bilo to. Ćao!